Vozni park obrenovačkih komunalnih preduzeća obnovljen zahvaljujući kompanijama koje znaju šta znači biti socijalno odgovoran. Indijska Mahindra i novosadska Agropanonka uz Obrenovac su od prvih teških trenutaka. Ovo nije moja prva poseta Obrenovcu. Bila sam ovde kada je grad bio pod vodom, masovno devastiran katastrofom. Indija je tada momentalno pomogla sa 100.000 dolara i podstakla indijske kompanije koje posluju u Srbiji da pokažu korporativnu odgovornost. Mahindra je jedna od firmi koja je to uradila. Njihovi pick-upovi izdržali su testove posle poplava i sada je obezbeđeno još jedno takvo vozilo i traktor. Ovo je poklon koji je praktično Mahindra inicirala, to je zemlja koja inače, isto kao i mi, je posljednje vreme često po poplavama, oni bar znaju šta znači biti poplavljen. Tako da, i drago mi je da je naša kompanija bila u mogućnosti u stanju da takav poklon preda. Upravo zahvaljujući pretežno donacijama, Obrenovac polako staje na noge i 6 meseci kasnije svaka pomoć mu je preko potrebna. Mi smo se svi ovde složno dali u obnovu Obrenovca, radimo danonoćno 24 sata i bukvalno gledamo da nam ni jedan jedini dan ne prođe, a da neku donaciju i neku pomoć ne dovedemo u Obrenovac kako bismo što bolje i efikasnije obnovili naš grad. Mi smo svedoci da evo proteklih meseci, dana, svakodnevno imamo različite donacije i obilaske i posete Obrenovcu, što ovih ličnih personalnih za građane do ovih koji idu ka institucijama, mislim na škole, vrtiće, i naravno vrlo je važno da se i naši javni sistemi i preduzeća na ovaj način pomognu i da im se omogući bolji kvalitetni rad u narednom periodu. Lep gest i znak da misle i na one aspekte života koji se posle prirodnih katastrofa nekako ostave za kraj. Indija je pokazala i donacijom knjiga za Kulturni centar Obrenovca i njihovu biblioteku.